Radovi na renoviranju Doma zdravlja 1. oktobar u Plandištu, prvi od kada je objekat izgrađen pre 38 godina, trajali su pola godine i sada su završeni. Iako su još uvek pojedine službe izmeštene i zdravstvene usluge pružaju se u drugim objektima, meštani su bili strpljivi i sačekali završetak renoviranja bez većih problema. Mogu vam reći da je u tom periodu bilo mnogo manje žalbi nego u normalnim, da kažem, uslovima. Sad je pred nama veliki posao useljavanje i prilagođavanje faktički na bolje uslove, jer smo u prošlih 6 mjeseci radili u vanrednim okolnostima. Mi smo zadovoljni izgledom kako je to sad urađeno. To i tamo ako bude nekih nedostataka, to ćemo u hodu rešavati. U toku izvođenja radova bilo je manjih primjedbi koje je izvođač blagovremeno otklonio, pa je i nadzorni tim zadovoljen rezultatima. Renoviranje objekta finansirala je Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, čiji su inženjeri pratili čitav projekat, a kako je objašnjeno, na zgradi je zamenjeno praktično sve. Kompletna stolarija, fasada, instalacije vodovode i kanalizacije, razvod, elektroinstalacija, kompletno nov, naravno, molera i tako dalje i tako dalje, keramički radovi, krovo pokrivanje, krov je zamenjen za termičke panele i objekat je doveden u jednu vrhunski nivo. Veliki pomak koji je napravljen u objektu je to što je sada objekat energetski efikasan. Izvršena je termička izolacija, urađena termička izolacija fasade, zamenjeni su stolarije, ugrađeni su novi prozori, novi ulazni portali. To su sve aluminarije sa termopan staklima, sa termoizolacijnim staklima. Jedno staklo je niskoemisijono, tako da u tom smislu je objekat odskočio u odnosu na ono kako je ranije. Očekuje se da će na računima i utrošku energenata biti ostvarena ušteda od 50%, a unapređenje sistema grejanja finansirala je i lokalna samouprava. Opština je učestvovala sa finansiranjem kotla, to je visina je 1.300.000 dinara. Sve u svemu zadovoljni smo, ali nije bitno da mi budemo zadovoljni, bitno je da budu naši građani zadovoljni i ovo su uslovi zaista koji se ne viđaju po nekim gradovima na našoj teritoriji Republike Srbije, tako da sa ponosom možemo da kažemo da mi nemamo rekonstruisan dom zdravlja, nego imamo bukvalno nov dom zdravlja. Kompletna vrednost izvedenih radova je oko 43 miliona dinara, a nakon današnje primopredaje objekta i nakon što se sve službe koje su privremeno bile izmeštene vrate u objekat, očekuje se da se rad doma zdravlja normalizuje u naredne 2 nedelje. Ovom prilikom obavljena je i primopredaja objekta, pa će vrlo brzo meštani sve usluge primarne zdravstvene zaštite ponovo moći da koriste na jednom mestu.